Я мне чашкой. Dai. Calma aí, ó. Foi a Anderson. Isso é minha tia, isso é minha tia. Ângelo, Ângelo. Desculpa. Não é. Aí eu não gosto. Que no time, ó. Que legal. Pai, eu não jogo lá, isso está aqui. Não. Isso é minha prima. A no, nevaz mi pa ono šuku, evo. Ne, ste bi ništa ovo. Ne, nisam ovo. Otko ti znaš? Ne. Šta? Uveš ga ne već zlob sigo. E, nije taj. Ne taj? To je jedina stvar koju ja radim na vlog. Ne zajeva. Ne. Ne mislim zbog toga, ja mislim zbog ovakvih stvari. Ono su... Kapiraš? Ha? A ne. To je još ovako. Ha? Da. I ovo. I ovo. Pa zavisi kako... Kako. Ali znaš, ja sam to provalila. I to je bilo samo sa jednom osobom. Pošto je ta osoba takva, prvo meni bilo sam, ne znam, baš bi bilo sramota, razumiješ. Brat, kad sam to probao, juuu, kad se meni sve svidalo. Odešli mi je Paris, otišli mi je taj neki seksi shop, ono, mi smo kupili pola seksi shopa, pola seksi shopa, bukvalno. I vratili smo hotel. Hotel, brkanje, znaš kakav je hotel, najbolji hotel u Parizu, znači, bože kako je lepo, to je strašno. I ja se obučam u hobaricu i on meni kaže, aj sad izađeš napolje i zakucaš mi vrata i kažeš housekeeping. Ja rekom, molim, kada da je napolje? Što ti normalno, mi se provedimo čipka šta god da je. I dok neću. Dečko meni je izbacio iz sobe, a kamera bleje fazo on čuta od vrata. Ja ovako stala. Ovako stala, ne mogu da se ima ovu za. I sad spri vrata. Ja. Onako laktom udaram. On kao, yes. I onako, housekeeping. What? Who is that? Housekeeping! Znači, Bože, da sam morala Boga da neko ne najeđe. To je bilo kao, Bože, sada. A ovo? Ko je? Ne vidim. Pa... Pa... Da, u suštini. Da. Ne nešto previše jako, ali da. Da. A to na fazonu, ono kad već vidiš da možeš da radiš to. Kao? Kao? Draba kad ne vidim. Čuješ? Draba kad ne razumem. Glupan. Draba kad ne razumem. Ne. To ne. Ne? Ne. Ozirno? Ne. Možda nisam nikak probala. E, pa znači sam nešto dao. Što ti pokaš? Ne. Kada mi ruku? Hahahaha.
Ti že ti pokažem, pajde kao. Dobar, ne. Dobro, ne. Ja kao šlajno. Ono su malo pre. Ma to je full, da je. Mi je baš začinno kad se mogu s nekim da pričamo sam. Kad možeš? Mm. Sam je lošo sam. Sam rekao da je izvod. Što smo rekao? Izvod vara. Da. Nije nego ja ponekad, na primjer, mene boli uvod, znaš, ali ja ponekad brinem pazi. Lopim za te odlovi, ili sad za tebe, tako za, za pogotovo ovdje, znaš, ono. Ja ne, na primjer, trip da, kad se nekom nekom, ono, dopisujem da to mi šalje slike, nešto se to da ja sačuvam poruke, slike ili da. A ja bih nikad sam poslala sliku. I... Ja sam bilo iz Verki poslala sliku i gubili ju. Ali fazom, baš ne sam ih volila, brate, bili sam da mi nikad ne bi zajedno, ali... Da. A ovako nikad ne sam poslala sliku, nikad. A mi nisam u tom fazonu, kao se sve čuvam, pa imam foge, da to sve odmah briš. Od. Ja sam, ja čuvam slike. A? Ja čuvam slike. Odmah. Njihove, da. Ne, ja obrišem zato što mi nije zanimljivo briš. Uf, meni kad je dosadno, brate, kad nije pored mene... Da ti odeš na internet. Ne, pa ja želim tu osobu, znaš. Ne. Da. Jaaa, pa mogu vam se popiš. Šta ne popiš? Ne, kako. Ono slično tome. Šta je slično tome? Ne znaš, a? Ne znam šta. Golden. A to si mi je pitao već. Jesi? Da. Ozbiljno? Da, to ti voliš, to ne voli. Ha? To ti voliš, to ne voli. Kaj sam ti pitao? Pa znam se pričali nešto već to. Da, da. Mislim, gadno mi je to. Nisam probala, ali gadno. Gde je lov? Je tu? Šta to? Prije. Tu su... Gde ti prije? Da me češaš? Da. Ma ja volim sluda sa češka. Znači ne posjeduje tela da ne volim sa češka. Što moram normalno pričati o takvim stvarima? Ja te zaborila sam, ajde me pričati. Što? Što moram normalno pričati o takvim stvarima? Zaborila sam. Pričao sam svemu, a sad smo se tri puta. Da,